Da, nalazimo se u drugom delu studija, svakako sa razlogom. To je zato što se meni priključila moja prva gošća za današnji Grand Magazin. Dakle, 28. novembra se očekuje, ili 26. u stvari januara se očekuje premijera, odnosno ne premijera, nego prvo izvođenje u ovoj godini predstave Ubi me kurje oko. Nešto više o tome reći će mi moja današnja prva gošća, ali ćemo se osvrnuti na značajne uspehe u prethodnoj godini koje je ona ostvarila. Gospođa Vesna Stanković, dobar dan i dobrodošli. Ja sam se malo zbunila zbog ove premijere 28. novembra. Zato što smo sad pričali o tome, zapravo premijera jeste bila, ovo je praktično prva repriza u Beogradu. Dobro, 28. novembra, eto samo da razjasnim, odmah da kažemo gledalcima, je bilo prvo izvođenje, odnosno premijera predstave Ubi me kurje oko i u sklopu obeležavanja 100 godina od prelaska preko Albanije. Jeste, da. Tako da, eto, to je bio neki naš mali doprinos. U predstavi igraju, divna mi je ekipa, glavnu tu ulogu tog Anđelka igra Srđan Ivanović, jedan preduhoviti, jedan zaista veliki glumac, i Andreja Maričić, koji isto je jedan onako zaista izvanredan glumac iz Narodnog pozorišta. I mi smo imali premijeru u Narodnom pozorištu i to je baš bilo onako meni vrlo značajno, jer na taj dan je doneta odluka da se pređe preko Albanije, a to je najveća tragedija srpskog naroda. To je u tom prelasku i kasnije na Krfu, na Vidu, u francuskim bolnicama je živote izgubilo više od 250.000 ljudi. I ova priča dotiče između ostalog i taj period, ali ono što je važno to je da je Ubi me kurje oko zapravo ratna komedija. Tako da se ljudi neće... smenjaju osjećanja iz smeha u plač, da je to zaista nešto što budi različite osjećanje kod publike. Tako da evo, ja imam zaista veliko zadovoljstvo da evo već u utorak 26. pozovem beogradsku publiku, sve one koji nisu imali prilike da to vide, a mnogi nisu imali, i ovom prilikom ja se nadam da ćemo moći da podelimo 2 puta po 2 karte. Vi ćete reći brojeve telefona. Tako je. Dakle, za sve gledalce koji nas sada prate imate priliku i da vidite po fotografijama kako otprilike to izgleda, ali Vesna je odlučila svakako sve gledalce da obraduje i da podeli 2 puta po 2 karte za dvoje najbržih gledalce koji se uključuju u program Grand Magazina na broj telefona 011 40 40 500, ili možete putem Skype-a da se uključite TV Grand. Imate sve to ispisano na vašim ekranima, pa izvolite i karte će vas čekati na blagajni Akademije 28. Tako je, na blagajni, da, na njihovo ime, samo da dođu 15-20 minuta ranije da ih podignu i verujem da će uživati. Odlično, da. Spomenuli smo tvoje kolege koje zajedno sa tobom igraju u predstavi. Ti si autorka teksta, je li tako? Jeste, pomagao mi je u izradi teksta Zoran Mijaljević, jedan vrlo darovit čovjek koji zapravo nije po profesiji dramski pisac, ali talenat nikad ne znaš gde će da udari. Tako da smo mi zajedno sarađivali na tekstu. On je malo raspisivao dijaloge po mojoj ideji, onda sam ja to opet dorađivala ono što je on radio, tako da smo zajedno negde, ali tu je negde, uglavnom je to moja priča. Koliko je važna i prosto ekipa saradnika koju imaš oko sebe i drugih glumaca, da ti kao glumica koji ima iza sebe zaista dosta iskustva i dosta predstava i dosta rada, vidiš ko otprilike može da iznese te likove i kako si otprilike to zamislila? Pa vidi ovako, pošto ja sam zaposlena u Jugoslovenskom dramskom pozorištu i tamo radim ono što mi daju. To je radni zadatak, imaš svoj posao i onda te pozovu, daju ti tu ulogu, ti odradiš, slušaš reditelja. Hoćeš, nećeš, moraš. Pa nije, nego slušaš reditelja, reditelj ti kaže da to želi da se izvede na ovakav ili na onakav način. A ono što ja radim sa svojom pozorišnom trupom, svojom pozorišnom produkcijom Balkan Novi pokret, to je da već 15 godina, boga mi, evo sad ove godine će biti 16 godina, da ja sama pravim svoje predstave. Kad ja pravim svoje predstave, onda su meni ruke odrešene. Ja biram šta ću raditi, s kim ću raditi, gde ću raditi, na koji način. I onda ja biram prijatelje. Moj osnovni preduslov, ja sam shvatila nešto u životu i to je negde moj moto životni, sve što radiš, od toga da ako možeš da biraš, naravno, ako možeš da izabereš, od toga šta ćeš studirati, s kim ćeš sarađivati, koga ćeš na slavu zvati, s kim ćeš jesti, piti kafu, družiti se samo sa ljudima koji te zasmejavaju, koji te čine srećnom, koji te ispunjavaju radošću. I to je jedini preduslov da čovjek bude zdrav u ovim zaista teškim vremenima. Ali to pitanje mogućnosti, u stvari pitanje koje se... Pitanje je mogućnosti, ali mi mnogo toga možemo pa ne radimo. Dakle, ovako, prvo, većina nas može da izabere šta će da studira.
dakle čime će da se bavi, šta će da radi. Kao taj neki Moram da te preduslov. prekinem tu, ti si prvo studirala pravo, je li tako? Jeste, Pa si onda na tako trećoj je. godini odlučila da se pozoveš u stvari na dramaturgiju i na glumu, to si odlučila. Pa zapravo nisam, dramaturgijom se bavim ovako, dakle, kažem, iz ali si prešla na fakultet dramskih umetnosti. Upisala, tako je, fakultet dramskih, upisala glumu, ali to je isto bio moj izbor. Dakle, ja se nisam pronašla na pravnom fakultetu, bila sam nesrećna. I ja samo kad pomislim da ja treba ceo život da živim nesrećna. Zamislite, nešto radiš 40-45 godina i svaki dan ideš i nesrećan si. A da vas to ne ispunjava, Pa ne, nego to je velika tuga jer ti najveći deo vremena provedeš ili na poslu ili spremajući se za posao ili razmišljajući o njemu, mislim onako je to. I zato ja kažem, to je moja preporuka. Možda za posao nekad ne možeš da biraš, ali možeš da biraš prijatelje. Možeš da biraš da li ćeš sedeti s nekim, da odbaciš sve one koji te energetski iscrpljuju, koji te maltretiraju i sa kojima se zlopatiš. Tako da, eto, moji saradnici sa kojima ja radim, ja ih tako biram. Biram ljude koji me usrećuju, koji me inspirišu, sa kojima ja kad sedim, ja onda stvaram dalje. Dakle, a ne da ja moram da to čupam iz nekog negativnog. Da, to je jako dobro što imaš tu prosto i mogućnost da možeš da si okružen i što si okružena takvim ljudima. Hoćemo da pogledamo sada, ja sam pripremila jedan spot. Vesna, kako ti se dopada ovaj spot? Ja sam imala prilike da nekoliko puta gledam Džeja na nekim emisijama ili tako nešto. On je neodoljiv sam po sebi još pre 20 godina, kamoli sada kad je već stekao i takvo iskustvo i sve. Tako da, ali divan je spot i baš zato što je ovako i rađen to tako malo kao da je neki nemi film, nego ti neki stari tih hollywoodski filmovi. Ali ja znam, na primjer, da talenat za glumu ili za pisanje ili za zaista se može susresti na nekim vrlo neobičnim mestima i kod nekih veoma, kod ljudi od kojih zaista neobičnih ljudi gde sigurno nećeš očekivati. Kako si ti pronašla svoj talenat i otkrila svoj talenat? Da li je to bilo i udeo okoline? Da li je neko skrenuo pažnju na to što se dešava, na primjer, da roditelji vide kod svoje dece? Što možeš sada da kažeš iz ugla roditelja, je li tako? Da, ne, ja nemam tu priču vezanu da su roditelji, čak naprotiv. Moj otac je bio to kad je čuo da sam, nije ni znao da sam ja zainteresovana za glumu, ja sam upisala krijući i onda je on mene izbacio iz kuće kad je čuo da sam otišla sa pravnog fakulteta na akademiju. Međutim, tako da nisam imala niti podršku, kamoli da se nešto prepoznaje. Ja sam negde to osetila. Postoje ljudi prosto koji su tako ekstrovertni, koji su otvoreni, koji idu ka spolja, koji jasno izražavaju svoje stavove, emocije, i naravno i ovi drugi koji to žele da sačuvaju za sebe, koji ne vole da budu ni u velikoj guži, ne vole da ih ljudi gledaju i sve. Ja sam očigledno u ovoj prvoj grupi još kao vrlo mala imala prilike, ne znam, na školskim tim nekim priredbama da recitujem, da osetim scenu, što bi se reklo, i onda kad sam imala 15 godina živjela u Petrovcu na Mlavi, moj prijatelj Radiša Dragojević, koji je sad i predsjednik opštine, tada je bio glumac amater, on je mene video na nekoj školskoj toj priredbi i pozvao me je, doneo mi tekst da igram u nekoj novoj njihovoj, inače u pitanju je klaustrofobična komedija. Evo sad je bila premijera Duška Kovačevića u Zvezdara teatru opet posle toliko godina. I ja kad sam prvi put stala na tu scenu, za mene je, ne znam, udahnula taj vazduh koji se diše, drugačiji vazduh na sceni, drugačiji u publici. Drugačije su te daske koje živo znače. Ne, zaista. Recimo, postoji čak, to sve glumice znaju, cipele. Ja kupim neke cipele koje retko nosim, na primjer, takve neke, obuješ samo i onda to obuješ možda jednom mesečno ili jednom 2 put mesečno ili jednom u 3 meseca, tako nešto. Ali na sceni, iako ih nosiš možda 1 put, 2 puta, one se brže pohabaju. Prosto je to sve intenzivnije na sceni, sve. I onda sam ja tako strasno zavolela glumu i ispostavilo se da imam i dara. Dakle, sad naravno... Nije to bila puka želja? Nije samo puka želja, kao što imam i ja raznih nekih želja, pa mi ne ide. Ali dar se razvija. Znam mnogo talentovanih ljudi koji nisu bili u treningu, nisu imali šanse da rade na sebi i talenat atrofira kao mišić.
Tako da, a ovi drugi Važno da je talenti, negovati. tako da stalno treba raditi, a bilo šta, što god radiš, nije važno, kuvaš, bilo što, dakle, što češće to radiš, što više, onda jednom će ti, ne znam, pravim knedle za supu, pa jednom su mi tvrde, razbiješ čovjek u glavu, drugi put su previše meke pa se raspadnu, međutim, 5. put, 6., 75. su savršene. Tako da je to vezano i za bilo koji, čak i za umetničke te, dakle, to mora da se radi. A ove druge talente... Ponavljanje je majka uspeha. Apsolutno. A ove druge talente, režija, pisanje i tako, to se usput desilo. Prosto isto se upustiš, počneš da radiš, otkriješ da ti to znaš, da možeš, ideš dalje i budeš sve bolji u tome i tako. Da, ne znam da li znaš, danas je Međunarodni dan zagrljaja. Ne znam. Jeste, danas se obeležava od 1900, sad slagaću te 68. godine možda. Da, čitala sam to malo pre. Koliko misliš da su ljudi otvoreni i sposobni da možda i nekim nepoznatim osobama, što vidimo da čak i pod knez Mihajlo ovdje u Beogradu su ljudi delili zagrljaje besplatno. A to je divno. To je meni čarobno, potpuno. Ja znam koliko mene ispunjava i raduje. Nisam baš išla i da grlim ljude. Iskreno, mada ja sa svojim prijateljima jako volim da se zagrlim. Ja čak više volim od ovih formalnih, poljubim se 3 puta u vazduh. Dakle, to ja mislim da se tako razmenjuju manje znači. bakterije nego prilikom rukovanja. Apsolutno. Dakle, ja volim da zagrlim ljude. Ja grlim i svoje ukućane, i svog muža, i decu, i prijatelje. Kad god mogu, ja ih zagrlim. Dakle, svaki dan je za tebe dan zagrljaja. Meni svaki dan. Da i onda sam sad pomislila, kažem, ček, da sam nekog zagrlila? No, naravno, zagrlila sam. Zagrlila sam muža malo pre nego što sam mislim da smo svi mi sad zagrlili. I mi smo se zagrlili kad sam došla. Da, evo dva. I zagrlit ćemo se kad krenem. Jeste. I muža ću opet da zagrlim. To je već 4. I deca i to. Tako da, ali ono što recimo mene ispunjava velikom radošću, to je kad, sad su bili praznici, pa kad negde, ne znam, uđem u prodavnicu pa mi neko poželi srećne praznike nepoznati ili odem na pijacu pa se onda raspričam, strašno volim pijace i kad god odem u bilo koje mesto, bilo koji grad ili zemlju, ja idem na pijacu da vidim kako izgleda i divno se provodim, onda ja strašno komuniciram sa tim ljudima. Ja zastanem pa pitam šta je, pa kako se to upotrebljava, pa kako se to kuva ako je nešto, neka hrana ili tako nešto. Tako da i onda se tu raspriča, meni je to događaj. To je isto jedna razmena i ljubavi i prijateljstva i to je, dakle, to... I lepih emocija, apsolutno. Lepih emocija. Dakle, ne moramo mi da samo prođemo za svojim poslom, za svojim mislima, nego ponekad se stani, osvrni se, vidi da li mu je dobro, da li mu je lepo. Vidiš, neko se osmehni se ti njemu, pozdravi ga. Tako da, eto, ja to sebe nataram da uradim ponekad i uživam u to. Da, drago mi je što smo danas posle lepe poruke ovdje tokom ovog našeg razgovora. Zaista mislim da smo i otvorili neke nove vidike i pružile jedno novo iskustvo gledajući svoje perspektive na različite stvari. Hoćemo samo da se osvrnemo na ovaj poslovni deo. Pored 26. januara kada nas očekuje prvo izvođenje u ovoj godini predstave Ubi me kuri oko. Znam da si dosta zauzeta i da imaš još dosta poslovnih poduhvata tokom ove 2016. godine, pa hoćemo samo još nešto malo da najavimo za sve gledalce. Može, pa da onda predam palicu drugim gostima. Tako je. Pa evo, prošla godina je meni bila vrlo plodna. Nastavljam i ove godine da igram Milunku, predstavu o jednoj najvećoj heroini. 4 festivala u protekloj godini, to ne smemo da zaboravimo. Jeste, to mi je bilo uspešno. Boga mi, imala sam 3 premijere, imala sam 4 festivala i 4 pobjede na festivalima. Jednu u Republici Srpskoj, Metar i pod Cezara, jedna urnebesna komedija, pobedila. Onda je Milunka uzela još jednu medalju. Ja kažem medalju, ona imala 12 medalje. Ona voli, dakle ona je dobila 2 još nagrade ove godine. Jednu u Zemunu na festivalu monodrame i pantomime, a drugu u Moskvi, sada 2. decembra na festivalu Zlatni vitez. I bila je još Luiza Mišić, jedna velika isto ljubavna heroina, žena Živojina Mišića, dobila nagradu za najbolju predstavu po mišljenju žirija publike na festivalu Duodrame u Topoli. Tako da onako je bilo, šalim se sa svojim nekim, naravno, prijateljima i kažem, ja ne znam, evo, bit će još nekih festivala, prosto mi je neprijatno da se prijavim. Tako da onako malo ne sad kad voliš da se hvališ. A volimo se ponekad. Da se zaplaši konkurencija. Ne znam da li da se prijavim, prosto pustio malo neke druge da pobede nešto. Nemoj da budeš skromna. A sada imam dosta predstava, imam 11 predstava ukupno. Evo, sada u februaru igram 11 predstava, igram i Noru u Jugoslovenskom dramskom, Gospođu. Ja mislim da bi mi mogli ovdje da pričamo do 15 časova i 40 minuta koliko traje emisija. Ali ima još da gostuju. Ali to je novi povod za tvoje gostovanje ponovo. Ja tebe pozivam da dođeš da gledaš neku predstavu.
i sve goste, naravno, pozivam da budu gosti Tako ne je. samo 26. nego evo tu ima i Bajko pozorište u Zvezdara teatru, pa onda Cimet i Vanila u februaru jedna urnebesna, divna kabaretska predstava sa 30 pesama, pošto je ovo muzička najviše televizija, tako to je 16. februara i imamo zaista onako divnih nekih i komedija i drama, ali ovo je prva, je 26. u 20 sati, Akademije 28, Ubi me kuri oko, jedna urnebesna ratna komedija. Da, nadam se da su se gledalci uključili, koliko su mi rekli kolege iz režije jesu, da smo podelili te 4 karte, 2 puta po 2 karte, a vidim ja da mi imamo materijala za još dosta gostovanja. Ali za danas, Vesna, zaista hvala ti mnogo što si bila moja prva gošća, što smo govorile